Tamo u medijima se pojavile neke izjave da ste umešani u seksualnu aferu, kažem, ja sam mailom dobio da vaši PR službe informaciju, kako komentarišete? Pa evo, Vlada radi moj PR i Cikota, tako da, pošto oni to nisu poslali, pa znate kako, to su medijske spekulacije, jer ja ću večeras biti u Nišu, za tri dana ću biti u Gradištu, sledećeg ponedeljka u Požarevcu i pričat ću ono što mislim, a to je da je Aleksandar Vučić zadužio Vladu Republike Srbije i Srbiju i građane Srbije za 10 milijardi evra. Od Tita do Borisa Tadića je dug bio 15 milijardi evra, ona se zadužio za 4 godine 10 milijardi evra, da je uštedo od smanjenja plate i penzija, da naši građani zbog smanjenja plate i penzija ne mogu da sastoje kraj sa krajem, ne mogu da plate struju, pa ima Aleksandar Vučić seče struju, uštede su 270 miliona evra na godišnjem nivou, a Jorgovanka Tabaković nas je 2015. godine zadužila nesavjesnim poslovanjem u NBS-u 370 miliona evra. Da se bukvalno otima imovina, 100 stolice, televizori se ljudima iznose iz kuće ako ne plate porez ili ako ne plate struju, a pritom Beko, a pritom Željko Mitrović, a pritom tajkuni Srpske napredne stranke duguju po 600 miliona evra, ne po 600 dinara, po 600 miliona evra. I to je jedno nesaglasje i to su sve stvari o kojima ja slobodno govorim i niko neće moći da me ućutka, jer ja se ne borim ovde za sebe, ja se borim za građane Srbije, za građane Smederevske Palanke i borim se u kakvoj će zemlji da žive naša deca. A siguran sam da svako želi da njegova deca ostanu u našoj državi i da žive, da imaju uslove dostojne čoveka. Naravno da ovo nisu uslovi dostojni čoveka kada vi izađete na naslovnu stranu jednog od najtiražnijih dnevnih listova sa nekom aferom i sa nekom pripadnicom ne znam ni koje populacije o koje nemate pojma. Zaista ja sam rekao ono što svi znaju, a to je da prava adresa za to Andrić je Venac i Tomislav Nikolić. I sad oni da bi skrenuli pažnju sa toga, oni su stavili, ajde, ko će verovatno iz Demokratske stranke, pa ide njega. Zašto? Zato što je on najaktivniji, zato što on priča ono što misli. Mene neće ućutkati, nisu uspeli da mu ućutkaju pretnjama da će mu uhapsiti, nisu uspeli da mu ućutkaju pretnjama da su privodili sve moje saradnike, sve mene. Mene verovatno nisu zato što bi to odjeknulo mnogo, pa baš nisu toliko smeli, ali svi moji saradnici su privedeni, 75 funkcioneri iz Demokratske stranke na nivou cele Srbije je privedeno, neki su zadržavani u pritvoru, uništavane su im porodice, kao što sada rade Dejanu Čokiću, Mladenovcu i Lepe na bilbordima gde on lopov. Imam sreće jer je moja ćerkica mala, pa ne znam da čita i da piše. On ima decu koja su, imaju 15 godina, pa zamisli kad njegov sin krene na fudbal i vidi da mu je otac lopov. A znate kako, gospodine naprednjaci, 4 godine vršite apsolutnu vlast u državi. 4 godine ste gospodari života i smrti. Osudite nas ako smo lopovi. Ko vama ne da da nas osudite? Sažalili ste se na mene ili na Dejana Čokića ili na Bojana Pajtića? Pa sram vas bre bilo. Dragan Đilas je bio najveći lopov dok je bio predsednik Demokratske stranke. Tako ste ga vi okarakterisali. To je naprednjaci. Svaki dan je bio na naslovnim stranama. Kako je završio karijeru političara i prešao u Košarkaški savez, pa nijedan tekst nema o njemu. Znači, vi lažete, vi ugrožavate osnovno ljudsko pravo. To je pravo na slobodu govora, pravo na slobodu mišljenja, pravo na prezumpciju nevinosti. To ne postoji u našoj državi. Tako da su to zaista gadosti koje sprovodi Aleksandar Vučić, koje će se njemu lupati u glavu. Jer mene i verovatno ljude koji znaju da nemaju šta da kriju, to samo podstiče da više rade i da se bore protiv ovog zla. I niko danas ne pominje ni Olju Bećković, niko ne pominje ni Sarapin problem, ni mentalno razdibavanje, niko ne pominje da se naš premijer ženio 3 puta i da je pravio svadbu prošle godine. Pa u kojoj zemlji neki premijer može da napravi svadbu da to ne bude glavna vest? Nemam ništa protiv toga. I to je njegovo privatno pravo i to ne može niko da mu ugrozi, niti želi da mu ugrozi. To što on radi privatno, nas zaista ne treba da interesuje. Ali znate, da li je moguće da nijedna sličica nije izašla, ženio se nemoćni čovjek u državi? Pa to nije moguće. A pritom znaju s kim sam ja, gde je bio i tako, ko da je to bitno. Znate kako, ako se posveđaju ljudi u Demokratskoj stranci na vrhu, to nikome nije bitno, jer mi ne donosimo odluke koje su u interesu građana. Ali kada su u sukobu Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić, gospodari života i smrti u Srbiji, od kojih svi mi zavisimo, obični smrtnici, i to niko ne sme da napiše, to je problem. Oni su u svakodnevnoj svađi i u svakodnevnim konfrontacijama. I to niko ne sme da napiše. Pa zaista, mene je bilo sramota da sam novinar. I malo pre vi me pitate ko će mu ni to da pominju. Pa naravno, ja se ne krijem ni od kakvog pitanja. I svi me vi vrlo dobro znate i nikad nisam bežao ni od kakvog pitanja. I uvek sam spreman da odgovorim. Vaše je da pitate, to je vaš posao. Ja, moje je da odgovorim. Da ili ne, jeste ili nije.
ja zaista mislim da kritička televizija u Srbiji ne postoji. Imamo ružičaste vesti, imamo 2, 3, 4, 5 minuta gde je naš premijer koji širi blagodeti, koga je sramota kako je dobro. Pa mene je sramota koliko mi je loše. Mene je sramota koliko ljudi dođe, jer ja nisam otišao da živim u vili, ja nemam kupljene stanove, ja nisam dobio stan od opštine kao što je to dobio neki moj prethodnik, ja nisam dobio stanove od države kao što su dobili Vučić i Tomislav Nikolić, dok su na nas padale bombe 99. godine, oni su uzeli stanove i oni su doveli te bombe na građane Srbije. Ja nemam razloga da se stidim nijedne svoje odluke, ali sam siguran da oni imaju razloga da se stide svih svojih odluka.